Evo, moja draga mi kupila šećernu vinu. Jedi, jedi, samo jedi. Eto, ljude, ki jedemo šećerno možno. A doma imamo... A kaj ćemo onda imati da veće vreće vape? Soli. Ne budi malo pažljiva, molim. Stani i onda. Nemoj što. Nemoj što. Ajde, hrani. Daj. Stani. Tak, bebica. Pa da, jesam beba. Čekaj malo. Oh god. Ja tamo pljunu. Da, tu si tu. E, oči, Boga. Tak, tak, guraj prste, guraj usta. Tak, pa gdje pozmi. Tak, ja. Baš je lijepo. Ovo je fakat sve slatko. Ti sad? Ti sad? Tu ćete malo. Ti me pavim četi. Bolje da se sad učiš kad budeš malo lagete s nama. Izvolim. Kad budeš morala djeti ljube hrani, to ti je... To da ostavi ako ne budeš dobra. Ma da. Ljudeki, mi se vidimo. U sljedećem videu bila malo šale. I malo hranjenjom. Biće još, to je tek početak. Da, jedem jam. Da, a mi se vidimo. Evo, oči se ne jedite. Jer to je od jako debilo. Da, vidimo se. Pozdrav. Da.